tražili smo se po tuđim zalutalim osmesima, blesavo razvučenim i praznim. Jurili po ranjivim slikama bledih uspomena, otrovnom dahu sopstvene setve. Upijali bezvezne reči u nemim odjecima, zamorno tupim i neprolaznim. I snili ustah zenice, oblik i miris kolena. San koji uzleće iznad kletve. Ne, nisi ti iluzija. Tako nešto ne postoji. U iluziju veruju samo izgubljene duše. U svakoj dozi nemira koja bojom telo žesti, oživljavaju dubine što te videše i čuše, kako izranjaš iz svemira kroz paučinu svesti. Izgubljeni trenuci slažu se u memljive kule otežalih eona vremena. Ustala sani se oblici stapaju s okolinom i prelivaju poslednje kapi. I one što su sve videle, i one što su čule, posrću pod teretom bremena. Hoće li se bar jedna obojiti svojom silinom pre nešto se stopi i shlapi? Ne, nije sve iluzija, tako nešto ne postoji. U iluziju veruju samo umorni i stari. U svakoj senci trajanja nazirem nešto o tebi, što mi zenice boji i ćutanje osmehom zari, dok te u moru kajanja nalazim negde u sebi.